Dobrodošli u pečenje palačinke s Gordonom. Gordona će raditi recepturu, pa ćemo mi vidjeti kako će ona peći palačinke. Ovako. Ovako trebalo bi nešto plastično i nešto da bi se ovo ne bi razbilo. I dok muti, aha, jaja treba. Dok Madalina muti jaja. Da. Madalina muti jaja. Kao što pjesma veli. Je. Ja bih najprije, znači moram... Možeš s one strane sediti, ona stolica. Čekaj malo. Da. Upalim. Ja ti jaja. Ja budu malo na sobim temperaturi. Ups. Kaj to smo jaja potrošili skoro. Da. To je to. Dobro. Onda. Tri jaja. Di smo, šta je, treba tražati na peci ili ne treba, mislim da ne treba. Čuj, a zakaj taj mobitel nametneš na stol? A? A? Brašno. Čekaj, gdje smo stavili brašno? Tu ti u ladici, ja sam ga metnio. Brašno. Dakle, bi trebalo ići pola-pola, ali dobro. Šećer. Imaju oni. Ne trebamo oni koristiti, naš. Kaj mi radimo, drago? Sol. Palačinke pečemo. Aha, palačinke. Cinke, cinke. Žličica rumpa, odnosno rum trebamo. Gdje smo rum pospremili? Gdje? Da. Ili, pa, gdje smo? Evo, dragi moji, sve sam pripremila. Sad ću polako. Moram malo sad čekati da mi jaja budu na sobnoj temperaturi jer su iz frižidera izvađena. Pa da sad odmah ne... Jer neće onda dobro tijesto ispast. Ako su hladna. Tako je. Da li ćete vi raditi live ili nećete? Neću sad raditi. Aha, neće. Sad mislila... dok pećem neću raditi. Dok radim palačinke neću raditi live, ali... Budemo tokom dana raditi. Da, dobro. Onda pauza. Evo ga, nastavljamo peć palačinke. Da. Najprije stavljamo brašna. Možeš koristiti tu previše raditi. Za četiri osobe, a mi smo... Šta za četiri? Pa, to recept je za četiri, obično za četiri osobe se radi, piše. Ali ideš onda u pola? Kaj ne? Da, dobro, ali... Čekam. Čekam malo. Koliko ti ide? Na četiri osobe koliko ide? Čekaj malo. Čekaj, možda imaju bagu. Samo. Možda. Možda. Možda, možda. Možda. 3 deci mineralne vode, pa mogu ovako. Znači. Ja ću malo ovo pospremiti dok ti je tam kuhaš. Tako. Ovdje 3 deci. Ovo je ključ ćeš čuvat, ne neće. Malo soli. Lima.
Bilježničice treba. Dobro. A kaj bi to sa mikserom s rukom? Sa rukom je bolje. Koliko među šećera? Dvije velike žlice pička. Ide miješanje. Ide miješanje, miješanje. Bok. Bok. Evo ga. Sad ću ja njega metnuti na svoje, da ne bi svaka tiša zvesio, ja sam da bi išao ponuđen. A gdje ste išli? Možda ja mogu malo prošetati do dućana ili do pekare. A što za Konzum? A tu imate jedan dućančić, a nisam vam jučer stigla reći. Odmah preko ove ceste ti je jedan mali nostalgija, i, odnosno šta, decentija. Ti je bolje, ali ja ću ga metiti na svoj, pa ću baš što neće. Kaže, ona ja mislim, bilo je, kaže, vrlo ne ga nije, se sjetila kad je spavao i sve što je. Dobro, prešet ćemo mi malo. O, vaj, ali još se da ja ne ti ne želim što ti ne želim ja. U Konzumu? A misliš da je možda u Konzumu vam isto ili po kutu? Dobro, dobro. Ovo je moj muž, Bog. Ajde. Dražno, da. Hvala ti, dragi Bože, gledam je. Taj dio ćemo ubrzat, a mi se dalje vraćamo u kuhanju. Da. Kaj se zbiva, Ljube? Ništa, ništa. Sad je nešto lijeva. A kako toliko mružice? Čekaj, kaj je to palačinka? Ili? Da, palačinke, ali ću još malo mlijeka dodat, pa će se... Ja, ne znam da imam še pijen, gledaj. Jo, Ljube moja. Brašno, nisam mogla odmah početi. Ajde, sad skuhajmo tako neke mene. Man zapirat će ovo. Dobro, kaj se dalje radiš? Evo, sad nudi tijesto. Dobro, tijesto. Ali moram dobro razmutiti da se... Da, radi grudica. Radi grudica. Ali ćeš pometnut frižider malo? Ne, nego na sobnu temperaturu. Na sobnu temperaturu. Dobro. Tu na prozor ću spati. Ja. Izađa ti je tu dovoljna ravnika. Mogu i tamo. Da. Možeš i tamo, da. U stvari što se toga tiče, mogu i na stolu ostaviti. Možeš tu. Pa ti to nije malo pravilo? Palačinke. Pa ja ne znam. Pa palačinke su tanke, nisu debele. Tamke se rade. Dobro, znam da su tanke rade. Ali na pola sam išla smjese, to obično za 4 osobe bude, što se stavlja. Aha, dobro.
A mi toliko radimo samo da pokažemo našima da nešto... Aha, samo našima da pokažeš. Mjesto da imamo kaj za pojest. Pa i no... to, ali bit će dosta. Ajde. Ja lako dodam pekućine, lako dodam da se ovoga... Doda još ovoga... Čuj, ja ću te malo drapati, to je voda, mislim. Tu me izaziva. Još mi izaziva. A još malo mi dodaj ovoga. Radnike. Odmah. Reci stop. Stop. Sad je dobro. Nisam zato da ne premaš. Za krećenje. Znaš kaj to može frižirati. Ovaka je tamo u tekući, jeliš, mislio je da sam imao peka. Super, super, super. Eto ljudi, moja Bogica pravi palačinke. Šta drugo reći, eto, ima, Gordana ima svoju radionicu, zove se... Kuhajte s nama zajedno. Čekaj, kako bi mogli? Kuharska radionica se zove... Kuhaj s nama, nismo gladni. Eto. Sad ćemo malo pokazati kako to Gordana radi. Evo ga, vidite kako Gordana miješa tijesto. Miješa tijesto, evo. Tako da sve to ona pametno radi, nema tu bez greške. Sastojci su brašno, jaja, sol, šećer, mlijeko. I sad se to treba dobro pomutiti da nema grudica. Možemo vam metnuti... Može se mikserom, ali bolje je rukom, jer ruka bolje. Da. Možemo... Jesi screenshotala taj recept? Jesam. Odlično, onda ćemo ga metnuti u video. Tako da ljudi imaju. Vidjet ćete sam postupak pravilnje palačinki, naravno. Sad se jako dobro treba promiješati da nema grudica. Mora stajati od... Koliko piše u receptu? Ne piše ništa o receptu, ja ću... Za tijesto za palačinke obično ne mora stajati. Može se odmah početi raditi. A tijesto za ove fritole mora da se digne od stajati. Znači odmah idemo sa pečenjem? Da, odmah idemo sa pečenjem. Dosta je da budemo na sobnoj temperaturi. Dobro, hoćeš da ja metnem tavicu grijati? Sad prihvatite, ono mislim da sam tako dobro iz... ...žljabala.